Evanđelje po Jovanu, 18. glava. Isusa hvataju. Isus reče ovo i iziđe sa svojim učenicima preko potoka Kedrona, gde beše jedan vrt u koji uđe on i njegovi učenici. A za to mesto je znao i Juda, njegov izdajnik, jer se Isus često sastajao onde sa svojim učenicima. Tada Juda uze četu i sluge od prvosveštenika i od fariseja, pa dođe onamo sa buktinjama, svetiljkama i oružjem. A Isus, znajući šta će se sve dogoditi s njim, istupi i reče im: Koga tražite? Odgovoriše mu: Isusa Nazarećanina. Reče im Isus: Ja sam. A sa njima je stajao i Juda, njegov izdajnik. Kada im dakle reče: Ja sam, ustuknuše i padoše na zemlju. Onda ih opet zapita: Koga tražite? Oni rekoše: Isusa Nazarećanina. Odgovori Isus: Kazao sam vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove neka idu, da se ispuni reč koju je rekao: Nisam upropastio ni jednoga od onih koje si mi dao. A Simon Petar je imao mač, poteže ga i udari prvosveštenikovog slugu, te mu odseče desno uho, a sluzi beše ime Malh. Tada Isus reče Petru: Stavi mač u korice. Zar da ne pijem čašu koju mi je dao Otac? Isus pred prvosveštenikom. Petrovo odricanje. Na to četa, zapovednik i judejske sluge uhvatiše Isusa i svezaše, pa ga odvedoše prvo Ani, on naime beše tast Kajfe, koji je bio prvosveštenik one godine, a Kajfa je bio taj što je posavetovao Judeje da je bolje da jedan čovjek umre za narod. Za Isusom su išli Simon Petar i jedan drugi učenik. A taj učenik je bio poznat prvosvešteniku, pa uđe sa Isusom u prvosveštenikov dvor. Petar je pak stajao napolju kod vatre. Tada izađe onaj drugi učenik, prvosveštenikov poznanik, progovori s vratarom, pa uvede Petra. Služavka, vratarka, tada reče Petru: Da nisi i ti jedan od učenika ovoga čoveka? On reče: Nisam. A sluge i službenici stajahu, naložiše vatru, jer je bilo hladno, i grejahu se, i Petar je stajao sa njima i grejao se. Tada prvosveštenik zapita Isusa za njegove učenike i za njegovu nauku. Odgovori mu Isus: Ja sam govorio svetu javno, uvek sam učio u sinagogi i u hramu, gde se skupljaju svi Judeji, i ništa nisam govorio tajno. Što mene pitaš? Pitaj one koji su čuli šta sam im govorio. Eto, oni znaju šta sam rekao. Kada je on to rekao, jedan od prisutnih službenika udari Isusa po obrazu i reče: Tako odgovaraš prvosvešteniku? Isus mu odgovori: Ako sam rđavo kazao, dokaži da je rđavo. Ako sam dobro kazao, što me udaraš? Tada ga Ana, svezana, posla prvosvešteniku Kajafi. A Simon Petar je stajao i grejao se. U tomu rekoše: Da nisi i ti jedan od njegovih učenika? On odreče i reče: Nisam. Reče jedan od prvosveštenikovih slugu, rođak onoga što mu Petar odseče uho: Zar te nisam video u vrtu s njim? No Petar opet odreče i odmah petao zapeva.
Isus pred Pilatom, smrtna presuda. Isusa pak povedoše od Kajafe u pretorijum. Bilo je jutro i oni ne uđoše u pretorijum da ne bi postali nečisti, nego da mogu jesti pashu. Tada Pilat izađe napolje k njima i reče: kakvu tužbu podnosite protiv ovoga čoveka? Odgovoriše i rekoše mu: kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. Na to im Pilat reče: uzmite ga vi i sudite mu po svom zakonu. Rekoše mu Judeji: mi ne smemo nikoga da ubijemo. Da se ispuni Isusova reč koju je rekao, nagoveštavajući kakvom će smrću umreti. Zatim Pilat ponovo uđe u pretorijum, pozva Isusa i reče mu: ti si car judejski? Isus odgovori: govoriš li to sam od sebe ili ti drugi rekoše za mene? Odgovori Pilat: zar sam ja Judejin? Tvoj narod i prvosveštenici predadoše te meni, šta si učinio? Isus odgovori: moje carstvo nije od ovoga sveta. Kada bi moje carstvo bilo od ovoga sveta, moji vojnici bi se borili da ne budem predan Judejima. Ovako, moje carstvo nije odavde. Na to mu reče Pilat: ipak si car. Isus odgovori: ti kažeš da sam car. Ja sam se zato rodio i zato došao na svet da posvedočim za istinu. Svaki ko je od istine sluša moj glas. Reče mu Pilat: šta je istina? Rekavši to, opet iziđe k Judejima i reče im: ja ne nalazim nikake krivice na njemu, a u vas je običaj da vam o Pashi oslobodim jednoga. Hoćete li dakle da vam oslobodim cara judejskog? Tada opet povikaše govoreći: ne ovoga, nego Varavu. A Varava je bio razbojnik.